Sa kulture prelazimo na sportske teme, ženski fudbalski klub Spartak, iako smo svi u prvom mahu pomislili na osnovu izveštaja koji su objavljeni da je uspeo i ove godine da se plasira u 32 najbolje ekipe u Evropi, odnosno da i ove godine igra Ligu šampiona, ipak neće igrati Ligu šampiona. Mislili smo kao najbolja drugoplasirana da će igrati, ali ipak to neće biti slučaj. No, to njih nije sprečilo da novi šampionat u Srbiji otvore novom ubedljivom pobedom protiv po imenu velikana domaćeg ženskog fudbala, a to je Mašinac iz Niša. Ovim povodima naš gost je sportski direktor ženskog fudbalskog kluba Spartak, gospodin Bojan Arsić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje te našao. Kako je bilo u Osijeku, kakvi su utisci? Pretpostavljam pomešani dobri rezultati, a ipak izostanak plasmana. Pa znate kako, treba biti realan. Ja ću malo samo napraviti jednu uvertiru i podsjetiti javnost da smo mi ove godine prvi put izašli bez jasno definisanih ciljeva. To je opet ukazivalo da rešili smo da početkom godine napravimo reformu tima, da napravimo reformu svim segmentima kluba, s obzirom da smo osetili moment da podmladimo tim i s druge strane potrebu zbog velikog broja odlaska, ajde kažem, igrača, da napravimo neke korake koji će značiti za budućnost. Iz tog razloga nismo izlazili u javnost, niti smo bili inicijatora tih nekih klubskih ciljeva za ovu godinu. Jesmo rekli da ćemo pokušati da u nacionalnom prvenstvu osvojimo ovaj šampionat i da probamo da odbranimo kup, ali isto tako smo se zadovoljili sa činjenicom da probamo da u kvalifikacijama odigramo dobro. Pa ukoliko je, ajde kažem, bude sportske sreće i da prođemo dalje. Mislim, nadali se jesmo, pripremali smo se stvarno vrlo, vrlo, vrlo kvalitetno, ali isto tako bih rekao da smo bili suočeni sa određenim problemima uoči odlaska, ajde kažem, na kvalifikacije. Mi smo početkom godine promovisali tri mlade igračice koje su, ajde kažem, budućnost ovoga kluba. I uoči, ajde kažem, samih kvalifikacija u delu tih administrativnih stvari smo dobili informaciju do UEFA da, s obzirom da novi pravilnik UEFA za 2014. i 2015. godinu kaže da devojke mlađe 16 godina nemaju pravo igranja u Ligi šampiona. To je dosta poremetilo stručni štab, s obzirom da smo mi ozbiljno računali na dve mlade igračice koje su vanserijski talenti i koji smo smatrali da svojim kvalitetima mogu mnogo da pomognu timu. I prosto mi smo pripremali ekipu sa nekih 14 igrača, s obzirom da smo ostali bez 3-4 ključna igrača, a pored toga možda je javnost ti poznata da smo ostali bez nekih 5-6 igrača standardnih koje su prosto promenile sredinu, jer Srbija nije zemlja koja sa ustojom može da zadovolji određene igračice i koje su prešle u evropske zemlje. Iz tog razloga otišli smo sa malim brojem igrača, sa malim fondom u Osijek. Furiozno smo počeli, mogu slobodno reći. Odradili smo jednu vrlo, vrlo kvalitetnu utakmicu koju smo spremali dugo protiv grčkog prvaka gde smo pobedili 3-0. To je bila jedna dobra uvertira i u drugoj utakmici smo stvarno bili onako, ja bih rekao, furiozni gde smo pobedili utakmicu sa 19-0. To je onako ulivalo jedno poverenje u tim, atmosfera bila je fantastična i odlična. I da kažem, utakmicu protiv Osijeka jesmo uvažavali, ja da kažem, onako posebno s obzirom da su to dva kluba koji imaju sjajne odnose i znamo se relativno i mislili smo da nećemo imati toliko problema u toj utakmici. Međutim, koju upravo sad gledamo na... Upravo tako. Opet primili smo rano gol, otvorili smo nas već u 7. minutu s jednim golom koji prosto se retko viđa na takav način da se realizuje prekid. Posle toga smo imali svoje šanse, nismo iskoristili. U već u prvom poluvremenu imali smo i prečku i stativu od strane Milena Nikolić. Imali smo sjajnu šansu gde Jelena Maranić nije iskoristila svoju priliku. 90 minuta mi smo se maksimalno borili, odnosno devojke su se maksimalno borile, dale su svoj maksimum, imali smo svoje šanse, čak smo 60 minuta ostali bez igrača manje i tako smo bili dominantnija ekipa i posle utakmice ostaje jedan gorak utisak, pa i ljudi koji su gledali utakmicu su definitivno priznali Spartak je bio bolji. Ali opet taj dan, eto, sreća je bila na strani Osijeka i
sticam okolnosti, Osijek je prošao dalje, postala neka nada da ćemo ići kao drugoplasirana ekipa, ali propozicije u UEFA-su malo, ajde kažem, dovode se u pitanje s obzirom da se utakmica sa četvrtim u grupi ne uvažava prilikom te kalkulacije drugoplasirane ekipa koje prolaze dalje. I u toj situaciji nismo imali dovoljan broj bodova da idemo dalje. Prosto da nismo primili taj gol, išli bi sigurno dalje, išli bi kao prvoplasirana ekipa, ovako je to, opet kažem, nismo nezadovoljni. To je ono što je ključ, jer zaista smo imali dosta problema u oči ovoga turnira, ne samo u delu igračkog kadra, već i u organizacijalnom smislu. Ostavljeni smo relativno sami da rešavamo veliki broj problema i prosto bili u određenim iskušenjima kako i otići na kvalifikacije za Ligu šampiona. Tako da sve u svemu nismo nezadovoljni, okrećemo se svom nacionalnom prvenstvu. Mislim da nas ovo može još više ojačati jer imamo zaista sjajnu perspektivu jer smo podmladili tim. I to je nešto što je budućnost već u naredne godine. Ukoliko ponovimo ove rezultate, sve te mlade igračice o kojima pričam će imati pravo da igraju naredne godine u Ligi šampiona i to je ono nešto što nekako uliva optimizam sa, ajde kažem, još određenim adekvatnim povećanjem. Mislim da Spartak može da bude za sledeću godinu zaista jedan dobar tim. Govorite o prelaznom roku, o odlascima, dolascima. Šta je zapravo Spartak po pitanju odlazaka? Da li je odskočna daska za jače lige s obzirom da je prethodno već igrao Ligu šampiona i da je dominantan u Srbiji? Upravo tako. Spartak je postao brend, slobodno ću reći, jer evo sada kada napravimo perspektivu ove 3-4 godine, kroz ovaj klub je prošlo praktično jedno 2-3 tima koji su došli i otišli. Prosto to je dovoljno govori da je Spartak postao jedna dobra odskočna daska za jače evropske klubove. Evo već, odnosno da podsjetim samo, znači javnost, u februaru dve tamnopute igrače koji su bili Naki Estel i Falon, oni su trenutno u prvaku Rusije, gde su igranjem u Ligi šampiona skrenuli pažnju na sebe. Isto tako mogu da kažem, znači i prethodne, da kažem, neke igračice koje su završile što u Nemačkoj, što u Francuskoj, Švedskoj i da ne nabrajem ostale zemlje, što dovoljno govori da je Spartak zaista interesantan za velike evropske klubove. I dan danas postoje velike interesovanje za naše igračice, jer svojim kvalitetima iz godine u godinu skreću pažnju, dobiju na iskustvo, što je jako važno i što je potrebno u Evropi. Tako da sa te strane mi smo, slobodno reći, nemoćni u tom delu da ih zadržimo. Spartak generalno daje najbolje uslove u regionu i ono što je sigurno, Spartak je postao klub koji je lider na ovim prostorima, čak i na Balkanu, gde nas zaista onako posebno uvažavaju, što je prosto nama drago. Ali opet kažem, sve to je rezultat jednog dobrog i kvalitetnog rada u prethodne 3-4 godine. Što se Jelene Čanković tiče, prvo odlazak u Barcelonu, koji je onako bombastično protresao sve medije u Srbiji, a onda povratak u Spartak. Koliko njen povratak, njeno iskustvo tih godinu dana u španskom gigantu može da znači podmlađenoj ekipi? Puno znači. Mislim, mi smo bili zaista veoma srećni što ćemo ponovo imati u svom timu. Mislim, ona je stvarno majstor i tu nema priče. Mi smo, ajde kažem, čim se završila njena, ajde kažem, njen deo u Španiji, mi smo se ponudili kao klub, u svakom slučaju, ukoliko ne nađe određeni angažman, mi bi bili voljni čak i na 3-6 meseci da je dovedemo da pomogne u delu Ligi šampiona. To je bio jedan od poteza kluba. Mi prosto kada smo saznali činjenicu da naše mlade devojke neće igrati, mi smo odmah krenuli i kontaktirali je i našli smo zajednički jezik, molili je prosto da ukoliko ne nađe angažman, nismo naravno je mi sprečavali. Ona je imala zaista lepe ponude, mogla je da bira sredinu i što se tiče Nemačke i Engleske, ono što ja znam. Ali je, s obzirom da je godinu dana kao mlada osoba otišla u Španiju, smatrala da joj sada psihološki treba jedna dobra stabilizacija i procenila da u tom momentu da bi možda i značilo da se vrati na 6 meseci, jer ona zadalje već ima određene ponude. Tako da u svakom slučaju ona mnogo znači Spartaku, mislim to će javnost u svakom slučaju videti. Svojim igrama će sigurno pomoći šefu stručnog štaba u toj, da kažem, ofanzivnoj filozofiji, tako da sve u svemu drago nam je što je ponovo bukla plavo-bjela dresa. Otvoren je domaći šampionat proteklog vikenda, bez obzira što je put u Osijek i sam kvalifikacioni turnir i
njegov rezultat, pretpostavljam, ostavio traga, ipak je otvoren na najbolji način. 5-0, oni koji prate rezultate, verovatno ću reći da je to moglo i ubedljivije, ali opet kada se uzmu imena u obzir, rezultat po mnogim ocenama jako dobar. Šta govori? Ja ću prvo reći da smo se mi jako pribojavili tog prvog meča posle Ligi šampiona. Mi, kroz sad kažem ova iskustva prethodnih godina igranju Ligi šampiona, definitivno znamo da je ta prva utakmica nakon turnirskog dela jako teška. Znači, mi smo ozbiljno pristupili toj utakmici, malo smo se pribojavali, ali opet devojke sad već imaju dovoljno iskustva da znaju na koji način da same sebe pripreme za utakmice u nacionalnom prvenstvu posle Lige šampiona. Tako da, pred nama bio jedan protivnik kojeg vrlo dobro znamo, protivnik koji je godinama nazad bio lider srpskog i jugoslovenskog fudbala, koji je 20 i nešto godina bio prvak države. Opet mi smo nametili naš sistem igre i ponovo dokazali da, što se tiče Srbije, zaista imamo dobar tim i zaista sad smo došli u onoj situaciju da kogod dolazi u Suboticu zaista ima bojaznost i strah, jer zaista Spartak je postao jedan lider i to je ono što opet mi koristimo kao neku našu šansu domaćeg terena, što nama mnogo znači. Tako da u svakom slučaju 5-0 rezultat, moglo da bude ubedljivije, zaista su devojke igrale odlično, dale su svoj maksimum, bio je normalno dosta teško bilo za igru, videlo se da su izmorene, da su zaista teške, ali opet prebodili su sve to i vrlo iskusno i otvorili utakmicu, a opet ću, ajde kažem, slobodno ću reći i privele kraju. Tako da u svakom slučaju dobro smo počeli nacionalno prvenstvo, već u nedelju nas očekuje odloženo prvo kolo koje nismo igrali zbog učešća u Evropi. Dočekujemo Slogu iz Zemuna. Već u sredu, naravno, da gostujemo u Vojvodini, u Novom Sadu, pa nam odmah nakon toga dolazi Napredak u subotu, tako da imamo jedan težak ciklus ispred sebe. Ali opet, šta je tu je, kažem, okrećemo se našem prvenstvu da probamo da podignemo ekipu posle ovih, ajde kažem, eliminacije iz Evrope i da natempiramo formu za ono što nas čeka u nacionalnom prvenstvu. Ženski fudbalski klub Spartak predstavlja šampiona države i učesnika Lige šampiona već nekoliko godina unazad. Da li je tih nekoliko godina bilo dovoljno da se proizvede jedna kvalitetna igračica koja je rodom iz Subotice? I ako nije, koliko ćemo još morati da čekamo da to, s obzirom da smo prilikom neke od ranijih emisija čuli da su uspesi ženskog fudbalskog kluba Spartak uticali na to da više desetina devojčica dođe i oproba se u školi fudbala? Upravo kod te teme se dosta vodila polemika. Zašto ženski fudbalski klub Spartak kao lider srpskog šampionata nema neku devojku koja je iz Subotice? Ali oni koji su duže u fudbalu i sportu i koji su dobri poznavaoci, to ću ponoviti, dobri poznavaoci sporta, sigurno znaju da ništa ne može preko noći. Mi kada smo i došli u klub, mi smo zatekli klub koji je imao možda nekih 17-18 igrača. Bili smo svesni da moramo da napravimo ime i brend, a kako to da napravimo nego rezultatima. Mi smo napravili jednu ozbiljnu strategiju na 6 godina, gde smo i toj strategiji definisali određene klubske ciljeve i za prošlu godinu klubski najvažniji cilj je bilo pokretanje ozbiljne škole fudbala. Mi smo tome uspeli jer smo bili svesni da sa rezultatom možemo da skrenemo pažnju na klub i da će time, znači sve mlađe devojke koje su zainteresovane, zaista želite da dođu u Spartak. Taj trend je u ovom momentu zaista fascinantan. Devojke se javljaju svakim danom, škola ima sve više i više devojčica. Ono što ponosno ističe, možda je javnost i upoznata, s obzirom smo mi to bili definisali, u samoj pripremi Lige šampiona, na pripreme smo poveli sa nama jednu devojku koja se ozbiljno nameće seniorskom timu i to je ono nešto što nama uliva jedno zadovoljstvo. Dajana Mihajlović, kao mladu golmanku iz omladinske škole, smo pobili i priključili prvom timu. Tako da, eto, već konačno imamo prvu Subotičanku koja se ozbiljno nameće u perspektivi i ono što je sigurno je da će stručni štab ozbiljno računati na nju. Isto tako, mi smo koncipirali jedan sistem, a to je da trener voli da da šansu mlađima. I svake nedelje mi škola fudbala povučemo 2, 3, 4 devojke koje treniraju sa nama i na taj način ih uvodimo u sistem funkcionisanja seniorskog pogona.
To je ono što je ideja i strategija kluba i iz toga se sve više nameću prvom timu, jer prosto to je i neka strategija kojom se mi vodimo da što brže devojke iz omladinskog pogona dođe u prvi tim, jer proizvodnja je ključ. Tako da sam sigurno ćemo u narednih par godina imati sigurno 2 do 5 devojaka iz Subotice koje će postepeno biti uvođene u seniorski tim. Ne bi o imenima će se tek čuti. Ono što sigurno sad mogu da kažem, to je Dajana Mihajlović koja je sebe ozbiljno nametnula i to je prva devojka koja je, da kažem, sa naših prostora skrenula pažnju na sebe i zaslužila svoj status da bude sve češće u prvom timu. Do nekih novih pobjeda. Hvala na gostovanju. Hvala vam.